Nastavljamo razgovorom sa predstavnicima škole fudbala omladinskog fudbalskog kluba Morava iz Leskovca. Naši gosti su trener Dejan Stojanović i dečaci koji nastupaju za ovu ekipu Luka Denić i Goran Đorđević. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dejane, vi ste dugo u fudbalu. Da. Bili ste i u Tubočici, igrali ste u Radničkom, u Podmlatku, vratili ste se, počeli da ste bavite trenerskim pozivom, bili ste jedno vreme u Tubočici i kako ste se odlučili da oformite školu fudbala i to na punktu zvanom Morava, tekstilna škola? Da. Pa na poziv ljudi iz kluba OFAK-a Morava, ja sam prihvatio njihov poziv da krenemo sa školom fudbala. Ja sam se vrlo rado odazvao njihovom pozivu i teo bih da ih pozdravim i čak da ih spomenem, Bobana Obućara, Dacija i Vladu Štrka. Znači, bez njihove pomoći? Ništa ne bi bilo. I do tog dogovora ne bi ni došlo. Ovim putem im se zahvaljujem još jedan red. I počeli ste septembra, čini mi se. Da je bilo teško kupiti decu. Čini mi se da, kako ste mi rekli, imate 50-ak dečaka. Tako je. Pa u početku je, bili smo skeptici da li ćemo da ošte zaživi ta škola, ali dan iz dana u dana počelo je sve to na bolje na bolje. Jedan, drugi, peti, deseti i onda je krenulo sve ko što treba. Kako to ide? Deca dovode decu ili? Upravo to. Krene to. E sad ne znam da li je i taj moj rad iz ranih godina iz škole fudbala i Leminda i Dubočice, da li je to sve ta neka dobar rad, pa se onda i nadovezalo sad i tamo. Ali su i to i ljudi iz Morave prepoznali i onda je mnogo lako. Teo bih i da pozdravim mesnu zajednicu tamo i oni stoje iza ovog projekta i njih bih teo da pozdravim Boceta i Čkalju. Oni su tamo predstavnici te mesne zajednice i njima se isto zahvaljujem. To, klinci iz tog dela grada ili deca dolaze iz drugih dela? A ovako, mi smo očekivali da će tamo da bude iz tog dela grada, ali ja trenutno stvarno nemam ni jedno dete od toga. Ja ću morati tamo da najmiram te u decu da ih i od tuda dobijam. Ali najveći potez vam je tamo iz dole Vukaređe škola, naselje Štrkovo, i ono rupa što se kaže. Pa to otprilike, gde ste vi? To obično tako bude, ja sam iz tog kraja i onda mi je možda... I dete su krenule za vrlo. Tako je, tako je. A da čujemo Gorana, ti iz kog dela grada si pravo? Iz Leskovca. Iz kog dela grada? Iz Bulevara Oslobodnje. A ti si samog centra grada. I kako si ti, Goran, odlučio se baviš fudbalom i da dođeš u školu, Goran? Pa, prvo sam se sreo sa trenerom i to je bio prvo tatin drugar iz Dubočice i onda smo se dogovorili da dođemo sredom na trening i došao sam i posviđao mi se i ušao sam u trening. I na kojoj poziciji ti igraš? Stoper, levog. Kako određite poziciju deci? Pa ovako... To mora da bude i kasnije kroz karijeru ili se to menja? Pa ono se menja, ali neki te prve... Kad se krenu sa treninzima, ono se dece sama definišu. Prilikom rada, prilikom utakmica, oni se sami izdefinišu i onda je to lako postavljati. Mada, ja to ide malo i sa neke malo stručne strane, sarađujem sa doktorom Srđanom Minićem, koji mi pomažu u vezi toga. I tu radimo neke parametre gde mi on to... Od prilike koliko mogu klinci da porastu, ali tako? Tako, to je vrlo bitno. To mi je velika pomoć od njega i onda mogu i do te mere da otprilike odredim negde prema pozicijama gde. Znači, ali, ova dva dečaka će biti visoki momci koliko, ako, a na osnovu ovoga što vi kažete? Po tih parametre trebalo bi da budu dobrih visina. Denić je gol. Da. I? Ništa, lepi utisci, ovo mi je prvi put da igram fudbal i imam dobre trenere. Kako si ti odlučio da budeš baš gol? To me zna. Trener rekao ili si ti rekao, evo ja to... Ne, ja sam se prijavio u klub kao golman, volim. I kada smo se igrali s drugovima, ja sam uvek bio golman i nekako sam se naučio i volim to da radim. Imaju li golmani u ovom stadionu rukavice?
Pa ovako, sad ću da vam kažem. U školi fudbala OFK Morave pomaže mi trener golmana Ivan Doderović, koji radi izvanredno s njima, te stvarno vidimo veliki napredak. Mi smo krenuli, kažem, početkom avgusta, početkom septembra i Luka je krenuo, kako je bilo Luka? Oktobra. Oktobra, i to su veliki pomaci. Za kratki period već se nagoveštuje da to bude ko što treba. I zato kažem da je dobra stvar što i u svaku školu fudbala treba da bude trener golmana koji će da s njima radi, da njima pokaže, da demonstrira i te stvari. Ovo su izuzetno mladi igrači. Koje godište, koje to kategorije? Pa ovako, sad ću vam kažem, to su igrači petlići. Znači petlići. Petlići. Kakva je situacija? Ima ti pionira, tako? Da, ovako, u školi fudbala najmlađi mi je član 5 godina. A generacija pionira 2001-2002. Krećemo lagano sa takmičenjem. Mi smo krenuli u jedan nezgodan period gde su već krenule lige. I treba nam malo strpljenja i vremena. Čak svoj autoritet ću uključiti da ako mogu da mi izađu iz saveza našeg fudbalskog, da nas uključe u takmičenje. Uputit ćemo molbu, zahtev, da krenemo sa... Možda to i nije neki problem da se uključi. Pa ja mislim da ne bi trebalo. To su deca. Nadam se da će da mi izađu ljudi gore iz fudbalskog saveza. Kada prođe ova sezona, naravno stiže sledeća i tu kako će ići prijavljivanje, kakvi su planovi, neke škole fudbala igraju u Ligi Risa, da li vi to planirate? Ovako, to su sve sad ambicije, pazite, sve zavisi od roditelja, šta i kako ćemo, jer to sve to takmičenje ide kroz roditelje i vidjet ćemo šta. Naravno. Tako je, stavit ćemo to sve na papir i vidjet ćemo da li ćemo prihvatiti tu ponudu iz regiona istočne Srbije ili ćemo biti u Jablanički, ali ambicije su uvek da idemo ka boljim stvarima. Igrali ste ovaj turnir u hali Dubočica, videli smo se kada je bio taj sastanak trenera, to ste vi treneri pokrenuli, i to takmičenje ušlo završnu fazu, kako ste vi prošli? Ovako, hteo bih da pozdravim ove moje pionire 2001. gde smo bili, gde nismo baš neke gajili ambicije, ali su deca pokazala da treba računati na njih. U ovoj školi fudbala kod mene ti dečaci nigde nisu igrali. Nisu nigde bili registrovani, znači krenuli smo od nula. I oni su došli do četvrtfinala. Bila je dinamična utakmica protiv Moravca, gde je rezultat bio 3-0 za nas, 3-3 iz 13 sekunda do kraja, 4-3. Malo tragično, ali to je fudbal. To je velika stvar, ja sam to podržao, prepoznao sam da tu ima, kako da kažem, kapaciteta, da je to lepa stvar, okupili ste klub iz celog okruga. Ste se lako vi dogovorili, treneri, da to uradite? Kad smo imali sastanak, ranije su treneri bili posvađani, sad to kod vas mlađih ne vidim mnogo. A sad ću vam kažem, posle dužeg vremena je napravljen ovaj turnir. U ovom periodu zimskom je prava stvar, da ipak ima dešavanja i događanja koje su ujedno i ta deca da se takmiče. Već je lakše tamo kad se već razlepša vreme i kad krenu sezone, onda je to već. Ali u ovom periodu je možda za ovaj naš deo je prava stvar. Ajmo samo malo i o terenu i približujemo razgovor kraju. Vaše igralište je maltene najniža tačka u gradu. Tu se stalno voda skuplja, ima tu i nekih drugih problema. Kako je trenutna situacija? Pa ovako da vam kažem, ne znam sad, ali izgleda da imamo vremenske uslove su i sreća. Sreća, ali uz, nadam se, ovaj period da će to sve da se konsoliduje i ta tamo voda gde je pravio taj problem. Imamo neke zahteve iz mesne zajednice to da se pokrene, da se ta priključi tamo gde je to što puni taj stadion i nadam se da neće da ima problema. Želim vam puno uspeha u radu treneru, vama Stojanoviću. Hvala. A klincima da ostvari svoje ambicije da Luka Denić bude veliki golman. Da se nekad hvalim da je bio gost u mom jutarnjem programu, a isto važi i za Gorana Đorđevića.
Še jednom hvala. A mi emisiju nastavljamo dalje muzičkom pauzom, pa će u studiju